Dobar dan, poštovani gledalci. Ja sam Tanja Šajković i želim vam dobrodošlicu u novu epizodu Javne odbrane. S obzirom na to da najveću količinu struje, čak 40% trošimo u svojim domaćinstvima, prinuđeni smo da pronađemo različite mere štednje. Šta sve naši sugrađani rade kako bi smanjili račun i uštedili električnu energiju, saznajte u prilogu koji sledi. Naši životi zavise od energije koju trošimo brže nego ikad, a to ima dramatičan uticaj na našu planetu. Industrija koristi najmanju količinu energije, svega 28%. Saobraćaj troši nešto više, 32%, dok su daleko najveći potrošači zgrade, odnosno naši domovi. Gospođa Milijana živi sa penzijom od 13.000. Kako bi imala dovoljno za sve svoje potrebe, primorana je da štedi. Ako uključim šporet da kuvam ručak, ja smanjim na jedinicu. A ako pečem, isto tako moram, ono, kad se zapeče pa posle toga smanjim, moram to da... A što se tiče bojlera, nedeljno grejem vodu za kupanje u bojleru. A što se tiče mašine, nedeljno uključujem i to je to. Usisavam povremeno kad moram. Znam da svi apeluju na građane, troše manje električne energije. Trudim se kad su neke sitne stvari u pitanju, recimo svjetlo. Znam da to nije neki veliki doprinos, ali s druge strane redovno plaćam račune, tako da mislim da sam i time malo doprinjela generalno stanju energetike u Srbiji. Budući da najveći procenat električne energije odlazi na grejanje i hlađenje naših domova, upravo je pametno ulaganje u termoizolaciju objekata jedan od prvih koraka do štednje. Bilo bi jako dobro da svako u skladu sa svojim mogućnostima izvrši termičku izolaciju objekata u kojem živi, da promeni prozore ako je to ikako moguće, da zatim svetiljke u stanu od ovih klasičnih inkandescentnih zameni štednim ili LED svetiljkama, u svako opet u skladu sa svojim materijalnim mogućnostima. A i ono što je bitno, što ne zahteva, tako reći, nikakva ulaganja, je da se uvek ugasi svetiljka u prostoriji u kojoj mi nismo. Dakle, svi oni koji imaju decu znaju kako to izgleda. Porodica Milenković ima troje dece različitog uzrasta. Kako bi uštedili električnu energiju, trude se što više vremena da provode zajedno, na okupu, i svoju decu da uče o štednji kroz lični primer. Ništa posebno, u dnevnoj sobi je stalno upaljena oba svetla, to je elementarno. U prostorijama u kojima ne moraju da bude upaljena sijalica, nikad nije upaljena. Onda, klasičnim drugim stvarima štedljiva sijalica, supruga kuva na plinu. Na terasi kad je zima držimo sokove i te ostale namirnice, ne moraju biti u frižider. Kad su leto i velike vrućine zamračivanjem, prostorija u kojima smo, inače klimu retko koristimo, ne volimo klimu baš mnogo. Bojler samo noću radi, mašine za veš samo noću radi, znači kad su te niže tarife i kad je deca su se naučila, mašine isto sudove, deca su se naučila sama gase svetlo sad kad uđu, kad izađu i tako dalje. Opstanak narednih generacija zavisi od toga kako se prema energiji ophodimo. Iz tog razloga neophodno je energiju racionalno da trošimo i štedimo. Usled loše situacije u domaćoj privredi neretko se dešava da visoko obrazovani ljudi zbog nedostatka posla svoju egzistenciju obezbeđuju kroz alternativna zanimanja. Kakva je situacija u opštini Trstenik, istraživala Una Miletić. Nezaposlenost je jedan od najvećih problema Srbije, a višedecenijsko propadanje mašinske industrije ga čini još dramatičnijim. Bratislav Gračanir je završio mašinski fakultet na Beogradskom univerzitetu, vratio se u rodni Trstenik i zaposlio u prvoj petoletki. Svojim radom izdržavao je nezaposlenu suprugu i dvoje maloletne dece. Tako da sam ja 2007. godine ostao bez posla kao diplomirani inženjer mašinstva u servoupravljačima prvoj petoletci. I tada sam se nakon toga zaposlio u Toplice drvo kao poslovođa. Toplice drvo odlazi u stečaj, a Gračanir preko oglasa u Sibir. U Rusiji sam radio kao načelnik transporta. Fabrika u kojoj sam ja radio na jugu Sibira zatvorila je se jednostavno i nakon toga vratio sam se ovde da
jer nije bilo više posao, svi radnici su raspušteni. Trstenik je bio među najbogatijim komunama Titove Jugoslavije, sada je jedan od siromašnijih opština u Srbiji. Na evidenciji Nacionalne službe zapošljavanja u Trsteniku, koja pripada filijali Kruševac, trenutno se nalazi preko 5000 nezaposlenih lica. A svake godine do ove godine mi smo imali oko 4000 i nešto lica, međutim, pošto je kočno otišlo pod stečaj, veliki broj radnika je došao i prijavio se ovde kod nas na evidenciji. Nemamo nikakvih naznaka da će da dođe do povećanog zapošljavanja u ovoj godini. Stečajni postupak je u toku. Do kraja marta Petoletka će prestati da postoji, što će preko 1500 radnika ostaviti bez posla. Odražava se loše i na opštinu Trstenik i na Republiku Srbiju, jer kad izgubite pa i jedno radno mesto u realnom sektoru, u sektoru proizvodnje, to mora da ostavi ozbiljne posledice. U ovom slučaju radi se o tome da smo mi izgubili preko 1600 radnih mesta u ovom trenutku u prvoj Petoletki, a da sa druge strane nemamo rešenja gde ćemo te ljude uposliti. I ako pogledate Rasinski okrug kome Trstenik pripada, mi imamo stopu nezaposlenosti koja je za 50% veća nego što je prosek na nivou Republike Srbije, zbog toga što država ovaj deo Srbije ne vidi kao ozbiljan region kome treba pomoći, to jeste problem. Mi smo radili ono što smo mogli sami, a to je da stvorimo uslove da neki naši domaći privrednici ili investitori koji se tu već funkcionišu i posluju na našoj teritoriji, da damo stimulans da proširuju svoju proizvodnju. Jedno od rešenja je da pokušamo da imovinu prve Petoletke ponudimo investitorima koji su ili kupcima koji su nekada bili zainteresovani za kupovinu prve Petoletke, da pokušamo da sprečimo da se Petoletka krčmi. Druga stvar je da pokušamo da iskoristimo ono što imamo. Imamo plodno zemlje, imamo razvijenu poljoprivredu za ljude sa sela. Mi ćemo dati određene programe podrške za te ljude. Već u ovoj 2016. godini smo predvidjeli značajna sredstva koja uz podršku Evropske unije i njihove organizacije FAO, ta sredstva mogu biti oko 1.000.000 evra, što bi nam pomoglo da otvorimo 500 realnih radnih mesta u sektoru poljoprivredne proizvodnje i koji nemaju uslova za poljoprivredu. Njima ćemo po sličnom principu dati određene podsticaje da mogu da otvore neke svoje firmice, radnje. Trsteničani su pesimistični po pitanju svoje budućnosti. Mi smo verovali da će Petoletka ipak da se pokrene i da će to biti jedan od razloga da se promene situacija ovde, obzirom da je sad Petoletka prestala sa radom, znači ne vidimo nikakvu budućnost. Gore nema. Nema šta da vidim, nikakvu svetlu budućnost ovde nema. Zna se da je Petoletka držala grad, šta će sad? Penzioneri u stvari drže ovaj grad. Ko ima nekog penzionera da mu malo pomogne, ko nema ništa. Narod ne može da živi, samo ptice preleću. Bratislav Gračner i trgovac njegovih rukotvorina dele sudbinu svojih sugrađana. Sa drvetom radim sve, počeo od nameštaja, ogledala, ikona. Dok je bilo više para u društvu, moglo je. Sad, trenutno, mislim lično da ne može da se živi od toga. Godinu dana možda i više. Platežna moć naroda kupaca je mnogo opala, tako da je prodaja drastično smanjena, malte ne, bez prodaje trenutno. Petoletka na zemlji, vodi i vazduhu. Bio je slogan 70. i 80. kada je trstenički gigant imao blizu 20.000 radnika, a opština bila među najbogatijima u Jugoslaviji. Usledio raspad zemlje, sankcije pa godine stagnacije, a zatim i gubitaka. Jedna propala privatizacija, više socijalnih programa i na kraju stečaj. Opština Trstenik delila je sudbinu fabrike koja je imala više radnika nego grad stanovnika. Danas se Trstenik nalazi na 60% razvijenosti od republičkog proseka. Opština od popisa do popisa gubi više hiljada stanovnika. Mladi koji odlaze na fakultete se više ne vraćaju, a nezaposlenost iz godine u godinu raste. Opštinske vlasti pokušavaju da pokrenu posustalu privredu, a očekuje se i pomoć od Evropske unije. Lepote koje Beograd ima da ponudi svakodnevno privlače mnogo turista. Šta se njima najviše dopada u našem gradu, istraživale Anja Vučinić, Jovana Dragojlović i Jelena Janjić. Tokom prošlogodišnje letnje sezone Beograd je posetilo preko 220.000 kako stranih, tako i domaćih turista. Istražili smo šta je to što privlači posetioce glavnog grada Srbije, koje su mu prednosti i mane, kao i to šta bi trebalo da se promeni kako bismo sledećih godina imali još veći broj gostiju.
Turisti dan u Beogradu obično počinju u ranim jutarnjim časovima, dok tek pristigli vozovima sa velikim rančevima na leđima pokušavaju da pronađu svoj smeštaj. Nakon toga, u nameri da maksimalno iskoriste dan, većina njih se odlučuje da se već istog jutra izvanično upozna sa gradom, pridružujući se besplatnoj turi po centru Beograda. Idu na dosta tura, idu dosta u muzeje, a u isto vreme se i zabavljaju, tako da ima raznih turista. Dolaze tu na par sati, a ima i neki koji dolaze po 7 do 10 dana, ali ovo je drugo baš retko. Obično su tu jedan ili dva dana. Tura svakoga dana okuplja zainteresovane na Trgu Republike, odakle se kreće u šetnju. Od Skadarlije, preko Knez Mihajlove, pa sve do Kalemegdana. Ima neki koji mnogo i ne interesuje ova naša istorija što imamo, neki interesuje dosta oko toga provoda, noćnog života, gde da pojedu nešto lepo i tako tradicionalnu hranu. Gotovo je nemoguće da se ne upute u Skadarliju, čuvenu beogradsku bojansku četvrt u kojoj se i danas osjeća dug davnih vremena. Kafanice gotovo naslonjene jedna uz drugu sa ponekim ekskluzivnijim mestom za izlazak i živa muzika su nešto što turisti svakako ne zaboravljaju. Najzainteresovaniji su za noćni život, to su čitali svuda redom da je ovde the best i uglavnom ih to zanima. Pred turiste se uvek postavlja pitanje, hotel ili hostel. Za hotele se odlučuju oni koji traže privatnost ili već putuju u paru, ali oni koji žele da osete tradicionalno srpsko gostoprimstvo u punom sjaju, a posebno ovi mlađi, odlučuju se za hostele. Tamo su u mogućnosti da se upoznaju sa drugim svetskim putnicima, ali i da se osjete dobrodošlim uz pokoju, tradicionalnu srpsku čašicu rakije. Kad se naspavaju, onda kreće gostoprimstvo. Uglavnom, pitaju za rakiju, pošto su pročitali na internetu da ih to prvo služimo, i onda kreće sve po redu. Nažalost, kultura ne baš toliko koliko bih ja volao, ali po neki ode. Najstrašnije mi je kad ne znaju ko je Nikola Tesla. Onda sam malo onako ljut na njih i onda ih naučim i onda moraju da odu da posete taj muzej i na kraju im se to dopadne. U podne neki tek ustaju, neki se vraćaju šetnji, neki se spremaju za odlazak na Adu, ali su svi podjednako raspoloženi i spremni da odgovore na pitanje šta im se dopada, a šta ne u Beogradu. I really like the people of Beograd. They're very nice. Mnogo mi se sviđaju ljudi u Beogradu. Veoma su ljubazni, najprijatniji u celoj Evropi. Da, i pre nego što smo došli, prijatelji su nam rekli da su ljudi ovde veoma druželjubivi i da imate izuzetan noćni provod, posebno na splavovima. Ne sviđa mi se što je veoma vruće ovde, pa je teško šetati po ceo dan. The culture, things are cheap for Australians. Sviđa mi se kultura. Devojke su lepše nego u Australiji. Ljudi su veoma ljubazni, prelepo je odsesti u Madness hostelu. Vreme, istorija grada, jednostavno prelepo mesto. Nisam pronašao ništa što mi se ne sviđa. Svi su veoma prijatni, hrana je super, baš mi se sviđa. Ima mnogo mesta za izlaske, nema mnogo toga da ti se ne sviđa. Na kraju ostaje ono zbog čega većina priznaje da je došla i zbog čega je Beograd već uveliko poznat u svetu, noćnog života. Kao što je rekao Duško Radović, ko je imao sreće da se jutros probudi u Beogradu, može smatrati da je za danas dovoljno postigao u životu. Svako dalje insistiranje na još nečemu bilo bi neskromno. Svaki peti mladi čovek u Srbiji pati od viška kilograma. Uzrok tome su nepravilna ishrana i nedostatak fizičke aktivnosti. Šta o problemu gojaznosti kažu stručnjaci, saznajte u prilogu koji sledi. Gojaznost kao pošast 21. veka nije zaobišla ni Srbiju. Užurbani način života, pregršt obaveza i nedostatak vremena za zdravu ishranu pogodno su tlo za nastanak nevolja sa telesnom masom. Poslednje istraživanje zdravstvenog stanja stanovništva pokazalo je da se po broju mladih sa viškom kilograma naša zemlja uklapa u svetsku epidemiju gojaznosti. Zbog preteranog konzumiranja brze hrane, a manjka fizičke aktivnosti, broj gojaznih mladih ljudi povećao se u poslednjih nekoliko godina sa 8% na 15%. Drugim rečima, svaki peti mladi čovek u Srbiji pati od viška kilograma. Stručnjaci upozoravaju da ove brojke iz dana u dan rastu. Pravilan način ishrane
praktično ne iziskuje od vas ništa. Ako ste u gradu, iziskuje da, jer nemate svoje imanje, nemate svoju zemlju, ne možete proizvesti, prinuđeni ste da kupite, a onda ste izloženi tržištu koje nema kontrolu i može vas izuzetno varati. Tako da, u nekim slučajima, ako nemate sreće, nemate dovoljno informacije, nemate pravilno znanje, zaista vas može mnogo koštati. Ako imate dobre informacije, to uopšte ne mora da bude tako. Gojaznost nastaje kada je kalorijski unos veći od energetskih potreba u dužem vremenskom periodu bez adekvatnog utroška energije. Današnji mladi uglavnom vode sedelački način života, provode mnogo vremena ispred kompjutera i televizora, dok se broj papira, omota i kesica grickalica oko njih konstantno nagomilava. U srednjoj školi je već malo kasno sa početkom neke fizičke aktivnosti. Od predškolskog uzrasta i u osnovnoj školi treba krenuti sa vežbanjem i verovatno je taj period do srednje škole kojim treba da se profesori fizičko vaspitanje bave, znači da deca što više vežbaju i onda spremni da dođu do srednje škole. A nažalost nije tako jer deca sa početkom srednje škole dođu sa nekim motoričkim sposobnostima koje nisu na nivou učenika pa i petog razreda. Višak kilograma povećava rizik za šećernu bolest, poremećaj masnoće u krvi, povišen krvni pritisak, srčana oboljenja i depresivne krize. Marijana Martić, odgovorna sestra patronažne službe Doma zdravlja Savski Venac, kaže da naši preci nisu bili gojazni. Prema njenim rečima, uzrok nastanka viška kilograma može se naći u neprimerenoj kulturi i forsiranju dece da od malih nogu što više jedu. Uloga patronaže je između ostalog da promeni pogled na pravilnu ishranu već od perioda trudnoće, preko perioda odojčeta. Uvođenje mi u okviru Doma zdravlja iz tih razloga imamo savjetovalište za uvođenje nemlečne ishrane kod odojčića, da ih naučimo kako pravilno treba da se hrane, odnosno da naučimo i roditelje šta znači pravilna i zdrava ishrana kao prevencije gojaznosti kod dece, a osim gojaznost je jedan od najvećih faktora rizika za nastanak kasnije mnogo ozbiljnih bolesti. Znači, kardiovaskularne bolesti, dijabet, šećerna bolest. U zdravom telu zdrav duh. Makar je ta izreka važila za vreme stare Jugoslavije. Tada su mladi u našoj bivšoj državi bili među fizički najspremnijim u Evropi. Sportski rezultati iz tog perioda to i potvrđuju. Trenutno važimo za jednu od najgojaznijih nacija. Brza hrana je postala naša svakodnevica. Primjera radi, jedna konzerva Coca-Cola sadrži 145 kalorija. Da biste sagoreli 200 kalorija, potrebno je da trčite 20 minuta. Pitali smo naše mlade sugrađane koliko redovno vežbaju. Pa, bavim se 3 do 5 puta nedeljno, umerenim intenzitetom, treniram radi sebe, malo zbog gojaznosti, zbog čega vodite anketu, malo zbog zdravlja. Ljudi ono kad je zima idu teretane, kad nije rade kardio, trči, tako ja isto. Tako vodim računom sebe. Pa, u poslednje vreme se ne bavim sportom, ranije sam išla na ples, ali u poslednjih godinu dana ne stižem od svih obaveza u školi i van škole i izlaženja i odmaranja malo. Jedno 5 dana nedeljno. 5 puta nedeljno od po sat vremena najviše, ne više od toga. Ponekad kad ne uspem da idem na treninge ili nešto slično kod trčim. Pa bavim se fizičkom aktivnošću skoro svaki dan, time što vežbam kod kuće, a vikendom idem na treninge u teretanu. Ponekad igram fudbal, ali se ne bavim često fizičkom aktivnošću zbog obaveza na fakultetu. Pa bavim se inače 4 puta nedeljno, to jest bavim se jahanjem, što zahteva dosta vremena, ali volim svoj trening da ograničavam na 4 puta. Uprkos poražavajućim rezultatima posljednjih istraživanja, izgleda da se trend fizičke aktivnosti polako vraća među mlade. Kad god se pojavi neki problem, oči naroda su usmerene prema državi. Ipak, možda bi u ovom slučaju trebalo da sledimo aktivne mlade ljude i ukoliko želimo da menjamo stvari na bolje, pođemo od sebe. To je bilo sve što smo vam pripremili za ovu nedelju. Vidimo se i narednog ponedeljka od 14.25 na Studiju B. Doviđenja.